mlijeko i onda šećer. Ja tam vlastno. Znači kilo tako. Znači oko pola evra, znači to je znači za 10 evra je 20 kila. Bez brige, bez brige. Osoby jednom je upalilo, jednom. Ovo je bilo. Da, ovo je. Već ću biti pre, samo se izvodi. Već ću biti ovom pogled, ovo. Stavi ga na šnak. A tako da? Na glavu. Ili ćemo ga ovako dati, razumiješ, možda se može još... Neki celote. Ajde, ovo ćemo posle. Važi se, da davaš, znaš. Ajde, Znači ponovno, da samo. Može neki ruku se. da, jesam. Ali sve bi smio da se sjeća svi. Znaš ovako. Ovako treba 20 dana. Evo ovako, samo na 3 lajka, samo na sve mi kaš. Nemajte sad. Ne, ti se ukreni ovako. Ovako. A ti se ukreni. Ukreni se ovako.
jesmo, 200 metara. To je isto bolje tamo. Eto tamo, u kuhinji. Trebamo da provjeravamo još jednu tu ne? Ne. Račun kome dam? Pa imamo mi. Čekaj, samo malo. Vi ćete njima dati, tako? I davaj. Ovim smo se upoznali. Imate imate organizaciju neko vaše da sami svi ovo, ja? To znači ovo, kao fondaciju osnovali, eto. A gdje živiš na Novi Beograd? Stavi Novi. Naravno da smo bili Dobro, nije zbog nas samo, još nismo kasnimo i to debeli. Dođi vam. Ajde, da ti ispred to. Da.